a u Sakulama su održani 21. ovčarski dani. Pored smotre ovaca i izložbe poljoprivredne mehanizacije, kuvao se ovčji paprikaš. Žene su izlagale ručne radove, a kao i svake godine najveću pažnju privukle su tradicionalne trke magaraca. Meštani Sakula godinu dana se pripremaju za trku na magarcima. Veoma im znači ko će imati najbržeg i najposlušnijeg magarca u selu, jer poznato je da su to izuzetno pametne, ali ponekad i veoma tvrdoglave životinje i nikad nisu sigurni da li će se pomeriti sa starta. Dečja rugalica ko prvi magarac ovde ne važi, jer pobednik u Sakulama dobije i nagradu. Naučio sam je na ruke, stane mirna med ovcama, ne pravi nikakve da juri jagance, da juri ovce, da čupa, da kida. Jako je naravno. Nije teško jahati, nego treba se naučiti da se jaši. Bilo je mnogo učesnika, tako da smo posle svih ovih trka pustili još dve za klince koji su jahali iz zadovoljstva čisto radi. Podelit ćemo im neke paketiće i bit će i oni zadovoljni. Na smotri ovaca učestvovalo je 40 izlagača iz čitave Vojvodine sa rasama Cigaja, Virtemberg i Bergam. Dejan Jovin je došao iz susednog Idvora i on uzgaja 40 ovaca. Za mene je, na primjer, dosta, jer ne mogu ja da se pokrijem, nemam ja ni para, ni zemlje, ni to da normalno trebala bi država i nama stočarima malo više da izađe u susred. Za sada ona izlazi, ali većinu tima velikima izlazi. Nama još je to slabo. U Čentu je bilo oko 6.000 ovaca. Sad ima, ja imam tu 200, još jedan dačko ima tu 3-4 komada i nema niko. Opština Opova je i ove godine pomogla manifestaciju koja Sakuljanima mnogo znači. Ono što želim da napomenem kao osnovnu činjenicu jeste da Sakuljani koji to zaista samo inicijativno organizuju prosto na jedan vrlo korektan i pravi način pokazuju kako se vole i poštuju tradicionalne vrednosti, prvenstveno ruralno razvoja sela, a s druge strane i svoje selo i da kažemo sve ono što je jako bitno i jako važno u samom Sakulju. A da brojni posetioci ne ostanu gladni, pobrinuli su se kuvari koji su čitavog dana spremali ovčji paprikaš, a udruženje žena iz Sakula čitavu manifestaciju su ukrasile ručnim radovima.